gospodin poznat po svojoj bahatosti. Vaš i moj večerašnji gost, tačnije gošća, radi se o gospođi Oliveri Zekić, predsednici Saveta REM-a. Dobroveče, dobrodošla. Ja se unapred izvinjavam što nas dve jedna drugoj nećemo persirati, pošto se suviše dugo znamo, stvarno bi bilo licemerno da se sad nešto vištamo. Baš tako. Hoćemo da krenemo od početka. Dakle, otkud ti među zahtevima? Šta si? Radioaktivna? Pa, ajde da vam kažem, pozivam ove što hoće da me smene u ime ekologije, nek dođu sa Geigerovim brojačem, pa ako sam radioaktivna, ja ću da podnesem ostavku, ali prvo da ispunimo to. Lepo si rekla u uvodu emisije da ovo nisu nikakvi ekološki protesti. Ja sam skoro rekla da, ti si rekla, poslednja tri meseca su građani Srbije počeli da se zanimaju za ekologiju. Kakva crna ekologija kada građani Srbije bacaju bojlere, stare veš mašine, šporete, cijela kola, crknute životinje u korita reka i sad su odjednom svi ekolozi i ekološki nastrojeni. E sad, kako sam ja uspela da podelim opoziciju, što bi ti rekla, došlo je do nevolja u raju, jednostavno ja sam izjavila da bih demonstrante, da sam neka vlast, kao što nisam, pohapsila, zato što, i sama znaš, sloboda jednog je ograničena slobodom neke druge individue. Da li smo negde bili bahati?